Drugim rečima, danas je tema najvažniji koncepti umetnosti i teorije 21. veka. Na prvom predavanju ja sam pokušao da govorim o strategijama i taktikama. Sad ću se zadržati zapravo na konceptima i načinima na koji se koncepti uvode u priču. Ako pogledamo zapravo 21. vek, postoji jedan niz dela koji je počeo da karakteriše taj vek, koja su korišćena ne samo u polju humanističkih nauka, filozofije, već su imali svoje transpozicije i u polje umetnosti. Jedan od prvih autora je Alain Badiou, francuski filozof, matematičar, dramski pisac, maoista, ex-maoista. On je u svojoj knjizi Manifest za filozofiju zapravo suprotstavio se onome što se naziva antifilozofija u drugoj polovini 20. veka. Antifilozofija druge polovine 20. veka na neki način vodi iz poznih Wittgensteinovih filozofskih istraživanja, to je sama granična linija početka druge polovine veka, ali i Lakana i lakanovske teorije koja je bila izazov i provokacija zapravo akademskom humanističkom diskursu kroz jednu vrstu psihijatrijsko-šamanističkog teoretizovanja i povratka psihoanalize od tehnike kako je nudila američka psihoterapija u polje psihoanalize kao nauke o kakvoj je Lakan maštao projektujući je na izvor, a to znači na Freuda kao takvog. Badiou zapravo se vraća platonizmu, a to je znači bila žudnja da se vrati univerzalnosti. Jer teorija poststrukturalizma, posebno culture studies, britanske orijentacije, Raymond Williams, Stuart Hall, su redukovali ideje univerzalizma, vraćajući se zapravo pitanju singularnosti. Singularnost je ta koja proizvodi univerzalnost. Druga važna pozicija jeste Jacques Rancière, francuski filozof, estetičar, filozof politike, koji govori o politizaciji estetskog ili preciznije distribuciji čulnog osjećajnog. Ono što je Rancière postavio kao jedno od ključnih pitanja jeste da sama čulnost, način na koji naše telo reaguje kao čulni receptor, kao čulni transformacioni instrument ili aparatus, biva politizovan. Drugim rečima, za njega estetika nije ono što je strašno, to su sve srednje škole učile đake i to ne možete im izbiti iz glave, estetika je nauka o lepom. Nije estetika nauka o lepom i nikad nije bila estetika nauka o lepom. Estetika je zapravo bavljenje čulnošću i moćima da se čulni doživljaj pretvori u konceptualni doživljaj kroz različite procese, kako ide od Kantovog bezinteresnog suđenja do Rancièrove materijalne distribucije čulnog, odnosno osjećajnog kao takvog. Treća figura je važna u tome Catherine Malabou. Francuska filozofkinja proizlazi iz Derridine škole, neposredna studentkinja kod Jacquesa Derride, koja je zapravo počela da se bavi jednim posebnim fenomenom, koji je preotela iz kognitivne teorije. To je plastičnost mozga. Vidite, sva ozbiljna teorija od Freuda do Lakana, od Lakana do brojnih poststrukturalista kao što su Roland Barthes, kao što je Gilles Deleuze, kao što je Michel Foucault, je zanemarivalo pitanje mozga. Nije se raspravljalo o mozgu, već se raspravljalo o modalitetima znanja. To je bila bazična razlika između epistemologije i ontologije. Ontologija se bavila nosiocima znanja, epistemologija se bavila sadržajima znanja. Malabou se vratila pitanju mozga, a to znači onoga što je nosilac saznajnog procesa, kroz jednu prvu malu, šarmantnu, zavodnički napisanu knjigu, tu se još osjeća Derridin uticaj u njenom stilu pisanja, šta se dešava sa oštećenim mozgom. Na koji način oštećeni mozak zapravo egzistira, prerađuje podatke i kakav je njegov odnos sa telom. U tom smislu za nju je bilo bitno to pitanje koje je preuzelo iz Hegelove filozofije plastičnosti mozga. Ovde plastičnost znači mogućnost transformatibilnosti, prilagodljivosti, samo ili ne samo održivosti bioloških organa kao takvih. Veoma blisko tom pitanju mozga jesu pitanja preobražaja inteligencije. Na koji način mi razumevamo stvari? To je bazično određenje inteligencije, do onog kompleksija u kojom brzinom mi razumevamo stvari, do onog konačnog pitanja koje je danas postala opšta moda, jeste kako to se odigrava kao veštačka inteligencija kao takva. Sledeća važna figura u ovoj priči preuzetih teorija je francuski filozof, antropolog, koji je delovao uglavnom na britanskom tržištu, Bruno Latour. On je uveo teoriju aktant mreža, aktera mreža i način na koji ljudi i predmeti formiraju mrežu. A to znači na koji ljudi i predmeti grade roj, to znači aktivni napadačku skupinu ljudi i njihovih međuodnosa, kako grade asamblaž, složeni heterogeni međuodnos ljudskog i predmetnog sveta i kako se kroz to prenosi delovanje u polju nauke, u polju laboratorijskog rada, ali u polju antropologije, a to znači pitanja o ljudskom. Negde paralelno tome u području umetničkih teorija ili teorija umetnosti Kustos Nikola Burio govori u knjizi Relaciona estetika o odnosima predmeta. Drugim rečima, Burio je napravio taj ključni zaokret od prethodnih estetičkih, kustoskih, teorijskih praksi. Nije interes u odnosu među predmetima, nije u odnosu samom predmetu, bitan je odnos koji se uspostavlja među predmetima. Taj razmak, ta praznina, to što se javlja kao nekakvo potencijalno polje suočenja predmeta kao takvih. Zatim, jedan od zanimljivih francuskih filozofa, takođe na privremenom ili dugotrajnom radu u Britaniji, predavač je na jednoj od možda najboljih škola za kontinentalnu filozofiju u Londonu, Eric Allier, uvodi pitanje odnosa rata i kapitala. A to znači koja je veza rata i kapitala. I on postavlja jednu ključnu tezu. Ne postoji rat koji nije fundamentalna funkcija kapitala i onog sa vraćamo se na marksističku tezu koju on razrađuje psihoanalitički, delezovski u smeru događaja, da rat proizvodi višak vrednosti. A to je bit svakog rata. Ne patriotizam, ne borba za moć, ne rešavanje religioznih ili nekih drugih identiteta, već obrt kapitala kao takav. Zatim, to je pitanje oblika života, Đorđa Agambena. Jedan termin koji je danas nezaobilazan. Ako pogledate bilo koju knjigu ili tekst o savremenoj umetnosti, vi ćete naći termin oblik života, oblici života. Na prvi pogled, za one koji su se na neki način školovali u 50. godinama, tada je to značilo neku vrstu preuzimanja vitalističkih teorija, a bavljenje samim životom kao takvim. Danas to podrazumeva jedan složeni skup pojmova. Sam pojam oblik života u savremenom smislu je uveo Ludwig Wittgenstein u knjizi Filozofska istraživanja, raspravljajući jezičke igre. Jezička igra je ono što je moguće kroz delovanje oblika života. Taj termin je veoma skučen i vezan je zapravo u polje lingvističke analize. Taj pojam od Wittgensteina preuzima Giorgio Agamben, mislilac koji nije ni malo sklon Wittgensteinu i Wittgensteinovskoj filozofiji, ali ga transponuje u polje razumevanja stanja ljudskosti u savremenom i, što je za Agambena važno, istorijskom smislu Zapada. Oblik života je nešto, i on u svom tekstu koji se zove Oblik života kaže, stari Grci nisu imali pojam za oblik života. Imali su pojam zoe i pojam bios. Pojam zoe se odnosio na odnose živih stvorenja koji nisu ljudi, pre svega životinja. Bios se odnosio na odnose situacije živih stvorenja koji jesu ljudi. I u tom smislu u obliku života je utemeljen pojam biopolitike, kakav je Agamben i ta cela talijanska škola biopolitičara preuzela od Michela Foucaulta i njegovog francuskog koncepta kao takvog. Ali taj oblik života, ako ga ozbiljno shvatimo, i u najmirnijoj zemlji, i u najmirnijem delu geografije, bilo da je reč o severu Evrope, ali mora biti još u dramatičnijem obliku na onoj južnoj polulopti ove planete, jeste permanentno vanredno stanje. A to je način na koji se život održava, na koji život opstoji i sebe pokazuje kroz oblike. Život ne postoji bez oblika. Agamben je ovu dilemu pokušao da razreši sa konceptom golog života, preuzetim iz rimskog prava koji se odnosi na ljude u rimskom društvu koju može ubiti bilo koji rimski građanin bez odgovaranja pred rimskim pravosuđem. Goli život, on je ekvivalent golom životu, a to je život koji gubi svoje oblike. On je pronašao jedino u logorašima nacističkih logora za vreme Drugog svetskog rata. Danas se on može prepoznati i u brojnim korporacijskim modalitetima rada i eksploatacije, pre svega u trećem svetu kao takvom. Zatim, tu je svakako jedno ime koje je dosta važno, posebno u prvoj polovini, odnosno u prvoj deceniji 21. veka, Boris Groys, koji govori o mutacijama socijalizma i taktikama tranzicije. On izvodi taj simptom drugog sveta, sveta između trećeg i prvog, između sveta kapitalizma ili liberalnog sveta, između sveta kolonijalizma trećeg sveta. Zatim, britanski istoričar umetnosti Paul Wood govori zapravo o disiminaciji Zapada. On je skoro objavio jednu veliku antologiju tekstova kakva je recepcija zapadne umetnosti i kulture u kulturama koje nisu zapadne, prateći ih negde od 17. 18. veka do danas. Na koji način je zapravo zapadna umetnost 19. veka, to je pre svega bio francuski modalitet internacionalne umetnosti, primana u Indiji, u Turskoj, u Kini, Japanu. Kako je treći svet zapravo izveo preradu umetnosti, ona koja je centralna za prvi svet, odnosno za tada dominantni moderni svet kao takav. Svakako, jedan od važnih pojmova koji je danas gotovo nezaobilazan jeste pojam afričkog mislioca, filozofa Achille Mbembea, koji se bavi politikom života i smrti u Africi. Pitanje je zapravo, on pravi jedan veoma vešt, gotovo marketinški potez, Foucaultovom pojmu biopolitike, politike kontrole, nadzora i održavanja života, suprotstavlja pitanje o održavanju smrti. Na koji način se održava smrt kao takva? Konačno, u svojoj poslednjoj knjizi britanski filozof i teoretičar umetnosti Peter Osborne govori o politici vremena. Da mi, pored politike prostora, što je jedna od bitnih tema culture studiesa, tokom 80-ih, 90-ih godina 20. veka, se suočavamo sa pitanjem na koji način vreme postaje politički prostor kojim se determiniše ljudska praksa, ljudsko pronašanje, ako hoćete i oblici života. Na koji način vreme postaje mediji permanentnog istraživanja ljudskih konflikta i antagonizama kao takvih. I svakako ne treba zaboraviti autorku koja pripada 20. veku, njeni uticaj prelaze u 21. vek, to je Griselda Pollock, britanska istoričarka umetnosti koja se bavila kritikom zapadnog kanona, pre svega feminističkom analizom i kritikom rodnih uloga umetnosti. Ovo je jedan prvih modela, veoma kratkih vodiča kroz najvažnije teorije koje su saopštene ili uvedene u internacionalni ili globalni diskurs početkom 21. veka. Sledeći model govori zapravo o onim modalitetima koji su generisani po prvi put u 21. veku i dobijaju svoje specifične odrednice. To je spekulativni realizam, čiji je jedan od začetnika britanski filozof Graham Harman i on znači u odnosu na Alaina Badiua fundamentalni povratak kontinentalnoj filozofiji, kontinentalnom filozofskom fundamentalizmu i onom od najuzbudljivijih, ali i riskantnijih pristupa, a to je spekulativni. Jedan od nemačkih kritičara spekulativnih realizma se poigrao sa jednom nemačkom rečju špekulativno, iz ekonomije, špekulacija, prevara, naspram spekulativnog realizma. To je pitanje zapravo ezoteričnog diskursa koji gubi svoju referenciju ka stvarnom materijalnom svetu i postavlja se kao jedan razvoj samog mišljenja po sebi. U okviru spekulativnog realizma nastaje potpuno suprotstavljena škola ovakvoj vrsti spekulativnosti, to je novi materijalizam, koji se zasniva na reinterpretaciji istorije materijalizama od grčkih vremena preko Marksa do savremenosti i gde se postavlja pitanje object-oriented mind, um orijentisan na objekte. Na koji način je naš um proizveden, ovo je gotovo darvinizam, kretanje među objektima. Zamislite da smo mi jedan računar sa praznim hard diskom koji se kreće po svetu i da bi opstao mora da se suoči sa traženjem hrane, sa traženjem mesta za noćenje, suočavanjem sa stvorenjima koja su opasna za njega ili privlačna za njega. Svi ti elementi su spoljašnji objekti koje taj organizam preko svojih interfejsa prima i ugrađuje u svoju mentalnu sferu stvarajući svoj duh. To je zapravo ta ideja kognitivnog darvinizma nasuprot kognitivnom determinizmu kao takvom. Zatim, postoji udaljavanje izvan sveta umetnosti. O tome neću govoriti mnogo, to je bilo prvo moje predavanje i o tome smo govorili na koji način umetnost napušta svoje okvire autonomije. Ja mislim da se danas stvarno umetnost u velikoj meri promenila, čak i ako završi u muzeju. Ali pitanje koji je to muzej? Pre par godina sam bio na predavanju direktora Tate Moderna, to je bio jedan, mislim, belgijski kustos, interesantna osoba koja imala čitav niz koncepcija o preobražaju fantazije u muzejsku instalaciju. Ali onda je izrekao jedan zanimljivi, veoma kategoričan političko-ekonomsko-neoliberalni stav. Novi toranj muzeja Tate ne služi za postavku onoga što se nalazi u depojima ili za nove izložbe. To je prostor gde će se dela rasporediti da stvore, sad je ovo strašan termin preuzet iz reklamne industrije, da se stvori kreativni prostor za ljude koji rade u dizajnu, IT, u kreativnoj industriji, a to su kompanije oko Tate Moderna, se nalaze u tom delu grada, koji će doći za svoj ručak da provedu vreme među najvećim delima umetnosti 20. i 21. veka. Tog trenutka muzej on postavlja kao jednu vrstu uslužne delatnosti, gde je umetnost opet vraćena u nešto od čega su veliki modernisti, čak oni možda za nas najdekorativniji, kao što je besna zver zvana Matisse, duhovni čovek zvan Vasilije Kandinski, zapravo, ili Piet Mondrian sa svojim neoplastičnim svetom bežali, a to je dekorativnost. Ovde nije dekorativnost u 19. vekovnom smislu ornamenta, već u smislu pozitivne, dodao bi sa dozom ironije, new age akumulacije prijatnosti u prostoru kao takvom. I u tom smislu mi ulazimo zapravo u prostor koji treba napustiti. Jedan broj umetnika to napušta. Napušta, gde će njihov rad završiti, pričat ćemo možda za 10 godina, ako se budemo ovim poslom još bavio. Drugim rečima, o tome ćemo pričati u nekom drugom vremenu. Ali taj trenutak izlaska je u ovom trenutku nešto što se može indicirati. To se takođe može prepoznati u ranom knjizi Hala Fostera Povratak realnom, gde on kroz ideju transgresije, prestupa, traume i realnog fikcije obećava da izvesni broj umetnika nas vodi ka traumatičnim mestima koji treba da stvore afektivni utisak. Jedna od važnih figura, možda od najekspanzivnijih figura prve decenije 21. veka je Terry Smith, koji uvodi kovanicu savremena globalna umetnost. on želi da kaže, nije sva umetnost koja se u savremenosti pravi savremena. I zaista, danas u ovom trenutku na ovoj planeti postoji sva moguća umetnost koja je postojala u istoriji koju mi pamtimo ili čuvamo. Možete napraviti odličnu izložbu afričkih maski, indijskih plesnih kostima, rimskih ostataka ili kopija baroknih rimskih spomenika. Možete izlagati kopije Andy Warhola. Skoro sam gledao jedan film koji govori o falsifikatorima slika. Bila je jedna fantastična slika Marka Rothka, koja je prodata za neku nezamislivu cifru, a onda je jedan istoričar umetnosti Kustos utvrdio da je ta slika falsifikat. Ali znate kako je utvrdio da je falsifikat? Jer je veštije naslikana od originala. I onda je utvrđeno da je tu sliku slikao kineski slikar koji je bio na prinudnom tajnom boravku u Sjedinjenim Državama, zatvoren kao meksički radnici koji su zatvoreni na nekim ilegalnim prostorima, koji je prošao kroz solidne socrealističke, kasnije modernističke škole i izveo je sliku sa vrhunskim zanatom koji za Marka Rothka u to vreme nije bio bitan. Drugim rečima, mi se sad suočavamo sa pitanjem savremenosti. Savremen je umetnik onaj koji prepoznaje savremenost kroz svoje delo. Ne svi umetnici koji deluju u savremenosti. To je teza koju je Terry Smith izneo. Nju ćete naći malo u komunističkoj verziji kod Borisa Groysa. On kaže, savremeni umetnici su umetnici koji su komarac, drugovi savremenosti, ali slična, u stvari identična ideja, i ona govori o tom pitanju kako prepoznati u svom radu savremenost. I to odvaja od one totalizujuće, beskrajne rojevitosti različitih umetničkih praksi kao takvih. Zatim Lev Manović, koji nas vraća u središte onoga što su novi mediji, mada je danas termin novi mediji sasvim pogrešan, danas nema novih medija, danas postoje samo ekspanzivni mediji, plastični mediji, otvoreni mediji, transformabilni mediji, novi mediji pripadaju i u drugoj epohi. I sam Manović je svestan toga i govori o softverskoj kulturi. A to znači kulturi koja je determinisana softverskim potencijalnostima i modelima proizvodnje same društvene i kulturalne realnosti. Gregory Sholette je jedan od radikalnih umetnika takozvanog aktivizma, direktnog aktivizma i politizacije umetnosti, i on u knjizi Nemilosrdna estetika govori o razradama aktivističke i participatorne umetnosti. A to znači umetnosti koje se uključuju u svakodnevni život. Da li ja slučajno danas ovde držim teorijsko predavanje, držim predavanje o prevodilaštvu i žargonima ili zapravo izvodim performans? Nikad nećemo saznati ni vi, ni ja. Drugim rečima, to je teza izlaska. Eduardo Kac, ili Kaki, kako se u Brazilu portugalski izgovara njegovo prezime, je zapravo jedan od teoretičara i gotovo fanatičnih pristupnika ekspanzivnog bioarta i pitanja transformacije bioarta u ekoart kao takav. Jedna od možda najuticajnijih figura, možemo reći Delezovac 21. veka, je Brian Massumi, koji razlikuje ljudsko i neljudsko, koji zapravo iz razlike ljudskog i neljudskog ulazi u reviziju politike medijskog afekta i pitanja na koji afekt možemo protumačiti kao intenzitet. Prošle nedelje koleginica Sunčica Ostojić govorila o intenzitetu kao jednom od fundamentalnih ontoloških odrednica koje određuju zapravo u savremenoj medijskoj, ali i umetničkoj, ali i estetskoj komunikaciji, funkciju i impakt koji proizvode. Konačno, ne treba zaboraviti ni poznu Judith Butler, koja nas suočava sa kritikom kapitalizma, odnosno teorijom prekarnog rada, a to znači privremenog rada, nestabilnog rada, rada u vremenu izvan ili posle društva iz obilja. Ali šta se sad dešava sa svim ovim pojmovima koje sam nabrojao, različitim teorijama? Manje više za svaku ovaj red u ovim tablicama potrebni su meseci čitanja, iščitavanja, poređenja i učenja. ali koji su se procesi dešavali u 21. veku. Ovde sam pokušao da napravim prvi model. To je model da postoji koncept. Koncept je zamisao ili ideja o nečemu. U japanskoj književnosti, japanskoj teoriji, umesto reči ideja, koristi se i termin metafora, drugačije nego u evropskom kontekstu. Ali zapravo koncept je način na koji mi u našim mislima predočavamo nešto, bilo šta. Stvarni svet, ovaj sto, ili nestvarni svet, na primjer čudovišta koji u ovom trenutku se kriju, ili nediplomirani studenti koji se kriju ovde u ćoškovima da bi preživeli ono što su one traume kroz koje su prošli. Uvek sam volao na fakultetima kad se završi školska godina da gledam ćoškove i da gledam duhove ili ideje ili metafore. Ovde citiram zapravo japanskog pisca Murakamija, duhove studenta koji se kriju u tim ćoškovima. Ali koncept je zamisao, misao o nečemu. Strožije u filozofiji jezika koncept je zapravo propozicija, sadržaj misli. Diskurs jeste interpretativno i kritičko znanje o odnosu na specifičan kontekst. Ovo je pojam diskursa, ne prema u njegovoj lingvističkoj tradicionalnoj formi negde od 17. veka, već onako kako ga je Foucault izveo iz nordijske lingvistike. Diskurs je znanje u specifičnom kontekstu. Na osnovu znanja koje se pojavljuje u specifičnom kontekstu, ja sam u stanju da identifikujem geološku, istorijsku, geografsku lokaciju diskursa. Ali diskurs je i kritički aparat, zato se govori o diskurzivnoj analizi ili diskurzivnoj kritici, jer nam otkriva razloge, uslove, modalitete, upotrebe određenih pojmova ili još važnija veza pojmova. Treća instanca, to je sad ulazimo u 21. vek, je narativ. To je pričanje sugestivne ili afektivne priče na mestu očekivanja interpretacije. To je moja današnja priča o vanrednom stanju. Ja vam nisam dao definiciju vanrednog stanja, jer sam pričao nešto što je deo moje autobiografije. S tim što kad star čovek priča svoju autobiografiju, to treba da bude od poverenja. I stvarno, nisam ni jednu od ovih pričica izmislio, ja volim da izmišljam priče, ali ove priče nisu izmišljene, stvarno su se desile. Da li su se baš desile tako kako sam ih ispričao? Nisam sasvim siguran. Kao ni jedan istoričar što nije siguran da je tačno ispričao priču koja se desila. Ali ta priča je imala svoju sugestivnost. Ona je trebala da nam stvori atmosferu nekog doživljaja, nekog razumevanja, ali ne i da nam ponudi kritičko razumevanje. I zato je narativ bitno oružje savremenog neoliberalnog ili ne samo neoliberalno koje je sad već u odumiranju, autokratskog kapitalizma ili feudalnog komunizma koji vladaju u ovom vremenu u kome živimo i zapravo skrivanje diskurzivne analitike i analize. Kada se pojam narativa radikalizuje, ulazimo u nešto što se zove storytelling. Izvestan broj teoretičara ne pravi razliku između narativa i storytellinga. Neki smatraju da je storytelling fancy reč za narativ, drugi smatraju da je storytelling zapravo direktnija priča ili sugestivnija priča, ali u biti, ako pažljivo analiziramo kontekste, a to znači diskurzivna analiza narativa i storytellinga, reći ćemo da je storytelling pričanje ne samo sugestivne, već promotivne i operativne priče u javnom, najčešće tržišnom kontekstu ili onim kontekstima koji se ogledaju ili ugledaju na tržišni kontekst kao takav. I konačno dolazimo u jedan stari pojam, koji je danas veoma reaktualizovan, to je pojam žargona. Manje više, svaka mikrozajednica u kulturi, svaka profesionalna zajednica, različite su protstavljene profesionalne zajednice u jednom društvu vladaju specifičnim žargonima. A to su koncepti prilagođeni specifičnoj upotrebi, specifičnim konotacijama na koje se oslanja govornik i slušalac da bi prepoznao. To je možda Voltaire najlepše opisao u svom objašnjenju žargona u francuskoj enciklopediji u 18. veku. Kaže, zašto ja kad odem na Molijerovu predstavu u pariskom pozorištu, smejem se pre nego što predstava i počinje na sceni da se odigrava? A zašto kad odem u London, sedim do kraja predstave i nijednom se ne nasmejem? Pa upravo zato što ne vlada žargonom, a to znači onom konotativnom razinom koja nas uvodi u razumevanje, samoidentifikaciju, međusobnu razmenu kao takvu. Često su avangardni umetnici, to je u Dadi bilo često, koristili antižargon, a to znači iskrivite uobičajeni žargon svoje klase, svoje porodice, svoje zajednice, da biste osujetili direktnu razumevajuću komunikaciju i razmenu osjećanja i čulnosti i osjećajnosti. Ali žargon jeste pre svega identifikacija. Mi koristimo jedan žargon da bismo međusobno razumevali jedni druge. U ovom rečniku koji sam spomenuo, koji je izdao časopis Friz, postoji jedno poglavlje koje se zove žargon, ali pisac tog poglavlja nije napisao tumačenje ili teoriju žargona, ovo što sam ja sad govorio, već je dao svoje žargonske odrednice pojma žargon. Napravio je zapravo žargonske odrednice žargona u savremenom britanskom svetu umetnosti, a to znači britanskom svetu umetnosti 2015. ili 16. godine kad je knjiga pisana. To znači, kad kažem umetnost, ja ne mislim na Damijena Hirsta, nego mislim na moje kolege na večerašnjem otvaranju izložbe. Kada kažem jezik, ja ne mislim na jezik kojim komuniciramo, nego mislim na zmijski jezik koji je metafora između, i sad pravi igru rečima. Žargonska igra je nešto što nas odvraća od značenja, ali očekuje da smo mi ljudi koji delimo te žargonske mogućnosti ili prećutne konvencije ili navike ili običaje kao takve. I sad dolazimo do konceptualnih taktika koje su se ovde odvijale. Drugim rečima, u 21. veku postoji nekoliko zanimljivih modaliteta. Što znači ja ovih 6 modaliteta koji sam izdvojio su barem deo od par stotina modaliteta koji su u upotrebi u ovom trenutku. To su referiranja, to su aproprijacije, to su preobražaj, to su dekontekstualizacije i rekontekstualizacije, to su fikcionalizacije koncepta i to su manipulativni koncepti. Drugim rečima, savremene teorije referiraju na teorije umetnosti. Savremeni kritičar, kustos, umetnik referira na izvesne teorije umetnosti, ali bez obaveze da sprovodi stilski model koji teorija umetnosti nudi. Istovremeno ne mora referirati na teoriju umetnosti, već referira na kulturalne teorije, na žargone specifičnih kulturalnih grupa. Rock kulture, pop kulture, gaming kulture, reality kulture itd. Ali može referirati i na političke teorije ili političke žargone koji se koriste u jednom specifičnom kontekstu, koji je veoma različit za Britaniju ili za Srbiju, mada u jednom i drugom sistemu zapravo postoji korporacijski sistem upravljanja državom. I to su neki načini, modeli koji čine ove autore da vrše tu vrstu referiranja. Ili ono što je veoma popularno prema umetnicima koji imaju fascinaciju tehnologijom, to je referiranje na tehnološke teorije, na termine iz tehnoloških teorija. Veštačka inteligencija, algoritam, smrtni algoritam, formula, interfejs. Pa šta je interfejs? Da li je interfejs ovo ili ono? Kako ga koristim? Da li je to metafora za agenta? Da li agent koristim kao policijskog agenta, kao tržišnog agenta ili kao interfejs u medijskoj komunikaciji? I konačno naučne teorije, preuzimanje teorijskih pojmova i sistema kao što su medicinske nauke, fizika, hemija, mikrobiologija. Kada vi ulazite u polje govora o genetici, kad govorite o aminokiselinama, o ulančavanju različitih organskih, materijalnih lanaca i tako dalje, ali ih ne upotrebljavate na način nauke, već na način metafore ili žargona. Apropriacija, prisvajanje, jeste zapravo pokušaj izvesnih teoretičara umetnosti, pre svega, da prisvoje teorijske i naučne diskurse, koncepte ili žargone i da ih kao prisvojene izvode u svetu umetnosti. To je onaj trenutak kad mi baratamo terminima kao da smo sociolozi, psihoanalitičari, biolozi, medicinari i tako dalje. Preobražaj koncepata, to je zapravo teorija neke vrste prevoda. Translation theories, translation studies je danas jedno od važnih polja izučavanja. A to znači da se koncepti prevode u linearne ili fragmentarne narative. Ja vam pričam linearnu priču. Kad sam vam pričao moje vanredno stanje u životu, ja sam krenuo od 50. i neke godine, 61. 98. i 2023. Imao sam linearnost, iako su bili fragmenti. To je taj zapravo jedan model pripovedanja. Drugi model jeste konstrukcija mitskih ili komercijalnih storytellinga. Ja vam ne pričam o umetniku, ja vam pričam mit o umetniku. Ja vam pričam mit o umetniku koji je. Neša Paripović je kao Dišan, Tomislav Gotovac je kao Andy Warhol. Tu ulazimo u polje mitskog permutiranja i reoznačavanja subjekta i davanja mu narativnog potencijala koji se ne iskaže do kraja, već se koristi kao kulturalni kod koji ulazi u polje naših navika i zamena. Dekontekstualizacije i rekontekstualizacije jesu zapravo oduzimanje konceptualnog okvira za koncepte i smeštanje u nove kontekste. Šta će se desiti? I to je bio jedan poznat slučaj početkom 2000. Godina, kada je bugarska teoretičarka kulture Marija Todorova uzela termin postkolonijalne studije koji je primenjivan na kulture ili narode trećeg sveta i primenila ih na postsocijalistička društva. Da li je to moglo da funkcioniše? Nije moglo, ako gledamo strogo, rigorozno sa stanovišta sociologije kulturalnih studija. Postsocijalizam, realni socijalizam, samoupravni socijalizam i kolonijalni sistemi su različita društvena ustrojstva moći. Ali, kad su prenesena u ovo polje, zapravo postaju metafore. Metafore zapravo kolonijalnosti, a to znači hegemonije, dominantne sile koja je Istočnu Evropu držala pod kontrolom Sovjetskog saveza. Zatim idemo funkcionalizacija koncepta. To znači da mi koncept posmatramo kao osnovu stvaranja nerealne priče, fikcionalne priče, priče koja izgleda kao realna, ali nije zapravo realna priča. Ona je konstruisana. Eto, ja sam uvek voleo da pričam priču o Balkanskoj Rigo. Rigo je britanska slikarka, feministička, koja je slikala te drastične slike sa ženom, mentalno zaostalom devojčicom, zvale su se žena Pas, i njenom odrastanju, i njenom teškom životu u porodici koju je maltretirala, napastvovala, u njenoj nemogućnosti da postane. Ali Balkanska Rigo je fikcionalni lik. To je devojčica koju se ja slučajno pronašao na Nemanjinoj ulici. Bila je prosjakinja. I u toj priči sam je doveo do toga da je postala posredstvom Borisa Groysa slavna slikarka na međunarodnom tržištu slikajući Lenjina sa anđeoskim krilima i takve stvari. To je fikcija. To je ta rad sa fikcijom. Proizvodnja fikcije na mestu realne priče. Ona nije realna, ali njena poduka, možda njena didaktika, treba da, ili njena eksplanatorni karakter, treba da ima realni učinak. I konačno, to su manipulativni koncepti. To je nešto što postoji namerna pogrešna upotreba koncepata. Umetnici su oduvek namerno pogrešno koristili koncepte. Ne svi, neki. Jer su time stvarali zabunu. Stvarali su problemsku situaciju. Ili jednostavno su pokušavali da se izbore sa očekivanjima da proizvedu smisleno značenje koje im je izmicalo. Zatim, to je destabilizacija upotrebe koncepta. Počnete jedan koncept da primenjujete na druge. Evo jedan danas sam baš u ovom rečniku pročitao tipičan prijem destabilizacije reči feminizam. Šta je savremeni pojam feminizma? Odnosi se na britanski kontekst. To znači žena koja nosi visoke štikle, žena koja ima dugačku kosu, žena koja vozi brz auto, žena koja koristi vibrator, koja sama plaća svoj stan i koja će na kraju imati muškarca kao nestabilnu vezu. To je feminizam savremene generacije, po tom rečniku. To je upravo destabilizacija pojma feminizma kao borbe za osnovna elementarna ženska prava kao takva. Zatim, destabilizovanje uslova razumevanja koncepta. Kako mi možemo jedan koncept razumeti? Zašto je britanskom teoretičaru bilo bitno da posle televizijske serije Seks i grad u britanskom kontekstu relativizuje pojam feminizma i uvede ga u neoliberalni potrošački upravljački marketinški PR sistem identifikacije i prepoznavanja? Ali manipulativni koncept može biti i doslovna upotreba koncepata. To je nešto što je najbolnije. Zapravo svi mi u svakodnevnom govoru koristimo koncepte nedoslovno, metaforično, funkcionalno potrebno da postignemo neki cilj, sugestivno da sa ljudima lakše komuniciramo, izneveravajući bazično pitanje koncepta kao takvog. A to znači zahteva se pokušaj da budeš glup, da glup način da izgovaraš reči, pojmove, da činiš akte. I ta reduktivna doslovnost jeste takođe subverzija normalne kulturalne upotrebe koncepata kao takvog. Evo, po meni su ovo neke bitne strategije koje se dešavaju sa konceptualnim radom kao takvim. I sad idemo na pojmove. Izabrao sam jedan broj pojmova i poći ćemo na brzi način da prođemo kod njih. Same pojmove nisam dao definicijama, dao sam transformacijom različitih termina kojima se oni objašnjavaju i uvode u savremeni svet. Affectus, zapravo latinski, još barokni, kad je Monteverdi svoje opere opisivao kao i muziku, kao afektivno dejstvo, ne emocionalno dejstvo koje nam nosi osjećanje sa sadržajem, tugu, već osjećanje koje proizvodi nelagodu ili zadovoljstvo, ali ne znamo njegov sadržaj. L'afekt, afekt, dejstvo, intenzitet, možda najbolja definicija Sunčica Ostojić, Masumi. Impakt na telo, to bi bio isto afekt, ono što proizvede na telo, kad se ja naježim, kad nešto vidim, čujem ili prepoznam. Jednom sam se u životu samo naježio na muziku kad sam slušao Varezeovu elektronsku simfoniju. I kad je počeo uključio varničar, sam jednom primetio sve dlačice na ruci su mi se podigle. Ali taj osjećaj naježenosti sam isto osetio u jednom mestu koje nije umetničko mesto. U Beču postoji jedan skriveni muzej, nalazi se iza Filološkog fakulteta Bečkog univerziteta. To je jedna stara zgrada koja liči pomalo na Nebojšinu kulu, samo jedno 4 puta veća. To je bila prva javna ludnica ili duševna bolnica, ali tad se nije koristio termin duševna bolnica, u Beču, a to znači i u Evropi. Danas je to muzej medicine. I prošao sam kroz njega i video sam sve one naprave koji ni najluđi mozak savremeni ne može da smisli, koji su smislali naučnici da bi razrešili ljudske bolesti. Naprimer, mrežasti oklop za ispravljanje rahitičnog tela. Oklop u koji se stavi zakrivljeno telo da bi se kosti ispravljale. Zatim, ovoliko visoke baterije koje treba da proizvedu, tad se proizvodio statički elektricitet, još nije bilo distribucije električne energije koje treba da proizvede električni udar na telo. Ne samo elektrošokovi u današnjem smislu, nego šokovi na druge organe. Sve su to bili empirijski putevi ka zdravlju kroz najstrašnije mučenje, ali zapravo oni su afektivne mašine. Mašine koje zapravo uspostavljaju odnos tela i predmeta. Kao primere sam stavio svakako radove slovenačke umetnice Maje Smrekar, hrvatskog umetnika Siniše Labrovića i ruskog umetnika Pjutra Pavlenskog. I brojni drugi umetnici koji rade zapravo tu vrstu provokacije, norme ili normativnog odnosa ili normativne situacije u savremenom svetu kao takvom. Drugi termin, izuzetno često upotrebljavan, a ja sam ovdje išao po abecedi, jeste AI, veštačka inteligencija. Zapravo, veštačka inteligencija, ja mislim da se taj termin danas dosta pogrešno koristi, jer on ne govori zapravo o ekvivalentu inteligencije, on govori o kompleksnoj algoritamskoj obradi podataka. Drugim rečima, između veštačka inteligencija se zasniva na algoritamskoj obradi podataka. Ekvivalentan termin veštačkoj inteligenciji manje zastrašujući bi bio mašinska inteligencija, a to znači sposobnost mašine da na brži način rešava ili postavlja i rešava zadatke. Zatim možemo reći digitalna inteligencija, to je mogućnost digitalnih programabilnih naprava da postavljaju, rešavaju zadatke i onaj dodatak koji mašinska inteligencija nije imala, da ponašaju izvesne oblike i aspekte ljudske ili životinjske inteligencije kao takve. Zatim, ljudska inteligencija. I kad upotrebimo reči ljudska inteligencija, nismo uvek sasvim sigurni šta pod tim podrazumevamo. Najstariji pojam inteligencija znači razumevanje. Sposobnost ljudskog uma da razumeva nešto ili bilo šta. Onaj pojam koji je merljiv, koji su psiholozi postavili u jednom trenutku, jeste inteligencija je sposobnost rešavanja postavljenih zadataka na ispravan način. To je ona strašna tehnika gde su zapravo deca nižih klasa uvek bila neinteligentna jer nisu bila upoznata sa sistemima pravila na kojima su testovi postavljeni. Ja se naravno karikiram i uprošćavam jednu veoma korisnu i važnu disciplinu kao što je merenje inteligencije. Evo, ja moram priznati, ja sam pao na jedinom testu inteligencije koji sam radio. Poteli su da me pošalju u školu za rezervne oficire, ja nisam hteo da idem, tad sam bio budista i ja sam onda nisam znao kako da izbegnem. Šta god sam rekao, niko nije slušao i kad je došao na test inteligencije, ja sam inteligentno na sva pitanja odgovorio pogrešno. I zaključili su da je moj koeficijent veoma nizak. Zašto sam i dan danas ponosan da sa niskim koeficijentom inteligencije rešavam i dalje neke probleme, a neke nisam u stanju ni da postavim ni da rešim. Drugim rečima, ljudska inteligencija jeste nešto što je veoma rašireno. Na primjer, jedan od filozofa, kakav je Martin Heidegger, nikad nije želeo da poveže inteligenciju sa ljudskim duhom. Na sličan način, američki filozofi koji su pripadali kognitivnoj filozofiji, na primjer Jerry Fodor ili bračni par Churchland, su ljudski um i rad ljudskog uma inteligenciju smatrali različitim sposobnostima kao takvim. Drugim rečima, danas se veštačka inteligencija pre svega povezuje za veštačke oblike života, ovde život je naravno pod navodima, metafora, primenjuje se na algoritamsku i to složenu asamblažni algoritam koji se povezan sa big data, velikim bazama podataka koji se velikom brzinom, mnogo većom nego što organsko stvorenje može da poveže različite baze podataka obrađuju. To bi bila zapravo veštačka inteligencija kakvu mi danas postavljamo. Ali ona postavlja jedno veliko, važno teorijsko pitanje i vidjet ćemo kasnije kad budemo vidjeli neke primere, odnos ljudskog i postljudskog kako se pokazuje kroz ovu konfrontaciju. Od izbora primera uzeo sam Trevor Peglana sa njegovim projektima za prepoznavanje lica. To je isto jedna od važnih tehnika koja se povezuje sa veštačkom inteligencijom, programi za identifikaciju. Danas postoji jedan pokret u Velikoj Britaniji, politički pokret koji se zalaže za zabranu ovih programa za prepoznavanje lika. Jer to prepoznavanje lika može biti od strane državnih aparata, što je ono na što se najčešće reaguje, ali može biti i od kriminalnih struktura koji, koristeći vaš lik, dolaze do zapravo moguće matrice za pokretanje ili reagovanje na određene baze podataka koje mogu da dobiju preko vaših očnih pogleda, vašeg oblika lica i tako dalje. Drugim rečima, ali to je jedna od važnih velikih polja. Drugo polje jeste ono čime se svi danas manje više širom ove planete bavimo, ChatGPT. Evo, ja nikad nisam čuo dok mi Đorđe nije rekao za ChatGPT pre par meseci, poslao mi je link i onda sam vidio da tu svašta može da se izmanipuliše, a najuzbudljivije je kako prevariti ChatGPT. Kako mu zadati zadatak koji on ne može da reši na racionalan način, a na kraju ti se ipak zahvali. Tipično ljudska pokvarenost u odnosu na iskrenost mašine. Da li? I to da li je veoma važno. Ovde je rad koji se radio s jednom grupom umetnika s kojim ja online sarađujem, Provisional Salta Ensemble, i mi smo dali zadatak GPT-u da napravi mladića, devojku, koji su u diskusiji za robotom na polju punom vrana. U to vreme sam čitao jedan roman Murakamijev gde je glavni junak bio dečak vrana, pa sam želeo da vidim kako će uraditi. Ono što me iznenadilo, GPT je ubacio glavu vrane i robotu, što nije bilo moje očekivanje. I sad vidite, i možete da korigujete tu glavu. Više da ne bude glava robota, da bude glava kako ja zamišljam robota, ili sam u stanju verbalno da ga opišem. Ali to je jedna vrsta gaminga koja nas pretvara u igru dijaloga sa mašinskim učenjem. To je ono što se naziva u IT diskursu dubinsko mašinsko učenje. I to je ta igra koja postoji kod GPT-4. I konačno postoji jedan naivni rad, ali koji je mene oduševio kad sam ga video prvi put. Marko Marković i jedna grupa umetnika hrvatskih i austrijskih performersa izveli igru igranja sa stvorenjem koje liči na neku životinju, četvoronožno stvorenje. Za nas su sva četvoronožna stvorenja, pa makar i roboti, kao životinje, u kojoj se nadmeće sa njim, izaziva ga, privlači ga, dovodi do sudara i udaljenja. Zapravo izvodi se jedna prava životna bihevioralna situacija. Također jedan termin koji pripada drugom polju naspram tehnološkog polja, to su aktivizam i artivizam. Aktivizam je stari termin i označava političko aktivno delovanje subjekta u datom specifičnom kontekstu. Pojavio se još, možemo reći, od priprema za Francusku revoluciju, doživeo svoj vrhunac oko Pariske komune, da bi zatim imao različite diferencijacije kroz ceo 20. vek do današnjih dana. Jedna varijanta ta aktivizma jeste artivizam, a to znači upotreba aktivističkog ponašanja i delovanja ili kao aktivističkog ponašanja i delovanja u svetu umetnosti kao takvom. Primere sam stavio Janeza Janšu, slovenačkog umetnika, inače reditelja Emila Hrvatina, prvobitno njegovo ime, koji je u periodu ponašanja pod imenom Janez Janša učestvovao u različitim populističkim, levičarskim, memorijskim sećanjima na partizanski pokret ili Jugoslaviju u Sloveniji. Ili grupa SADA, Regro Group, koja radi u islamskom svetu, pre svega Sirija, sa fenomenom konflikta, konfliktnosti, izbegličkih logora, protesta kao takvih. Ali, da vidimo sad pojmovno, aktivizmus, aktivizam, jedan veoma važan pojam engleski, na srpskom zvuči mnogo lošije, advokatisanje, to onda se odmah misli na nešto negativno. Advokasi znači jedna vrsta kompleksnog posredovanja u ljudskoj komunikaciji, ljudskom poslovanju, ljudskom ostvarivanju privatnog života kao takvog. Aktivizam, artivizam, ono što je Sartre odredio kao pojam angažovana književnost i angažovana umetnost, a to podrazumeva prvobitno društvenu intervenciju i društvenu participaciju. Artivizam jeste angažovana umetnost, umetnost plus aktivizam, umetnost plus aktivizam jeste artivizam, ali to je i u Rancièreovom smislu estetizacija politike, a to znači akcija kao slobodna umetničkog stvaranja, kao sloboda umetničkog stvaranja i delovanja. Drugim rečima, aktivizam i artivizam imaju te, ja sam ovde izvukao pozitivne konotacije ovih pojmova, može se u savremenom svetu, posebno u talasu desnih opcija, desnog populizma u poslednjih 15 godina, identifikovati brojni aktivizmi i artivizmi koji pripadaju zapravo regresivnom, konzervativnom, nacionalističkom delovanju naspram prvobitne upotrebe termina aktivizam i artivizam. Jedan od važnih fenomena ili kustovskih pojmova u 21. veku su bijenalne izložbe. Bijenalne izložbe nisu izložbe koje su izmišljene u 21. veku. Bijenalne izložbe zaista potiču negde od početka 20. veka s venecijanskim bijenalom kao jednim od najstarijih bijenala. Podrazumeva dvogodišnju, mada danas se koristi i za svaku periodičnu izložbu, pa se po logici bijenalnih izložbi može govoriti i o trijenalnim izložbama ili izložbama kao što su dokumenta u Kasselu svakih 5 godina. Kao primer sam uzeo bijenale u Sidneju i Tajpi bijenale kao dva velika bijenala koji su uvek imale strategiju spektakla. I možemo reći da današnji 21-vekovni koncept bijenalnih izložbi ima dva temeljna modela. Jedno je umrežavanje bijenala, a to znači povezivanje na globalnoj razini različitih bijenalnih izložbi, i s druge strane postavljanje bijenala kao spektakla, masovnog, popularnog događaja, povezanog kao izložbeni turistički događaj. To je jedan od važnih termina koji se u kustovskim diskursima danas veoma analizira. A to je takođe povezani kao mediji koji umetnost postaje dostupna masovnoj kulturi i potrošnji. Drugim rečima, bijenalne izložbe su izložbe koje svojom umreženošću omogućavaju jednom broju umetnika da ulaze u globalnu cirkulaciju, kretanje, izlaganje na način koji postaje prepoznatljiv izvan zatvorenog, lokalnog ili profesionalno specificiranog sveta umetnosti kao takvog. Naravno, dva važna pojma, njega nismo i u prvom predavanju sam analizirao, biopolitika, nekropolitika. Tu sam uzeo dva opet karakteristična, očigledna primera, Tanja Bružije i Alfredo Jarre i Kevin Carter. Tanja je zapravo kubanska umetnica i u svom nastupu u Tate Modern, u Turbinskoj hali, ona je izvela tipičnu demonstraciju, možemo gotovo reći ilustraciju biopolitike, kao kontrole, nadzora i upravljanja oblicima života. Konjanici, policajci su uvodili red u smislu ne smirivanja nereda, nego do postavljanja ljudi u poziciju pasivnih posmatrača ili pasivnih saučesnika svojim konjima, razdvajajući ih u 2-3 grupe, praveći prolaz i otvarajući prozor za performans. Alfredo Jarre je napravio jedan uzbudljiv rad. Ja moram priznati, ovo je jedan od meni njegovih najuzbudljivijih radova i provokativnijih, koji se bavi tim odnosom biopolitike i nekropolitike. Alfredo Jarre je tematizovao život južnoafričkog ratnog novinara Kevina Cartera. Kevin Carter je bio ratni novinar, što znači išao je po ratnim žarištima, pre svega u Africi i na Bliskom istoku. Snimao je fotografije koje su snimane za objavljivanje pre svega u žurnalima i magazinima. Bio je veoma popularan sa svojim dobro režiranim, dobro snimanim snimcima do jedne fotografije koja ga je izbacila u prvi plan. To je ova fotografija koja se ovde nalazi. Ona je snimljena u Južnom Sudanu i na njoj je prikazano umiruće dete. Pored nje na par metara nalazi se Orlušina Strvinar. On je za ovu fotografiju dobio Pulitzerovu nagradu, najveću nagradu u anglosaksonskom svetu za novinarstvo. Tog trenutka se pokrenula velika kampanja, diskusija o tome kako je on mogao da čeka da snimi ovu dramatičnu scenu kada nije pomogao detetu. To je bilo jedno etičko pitanje. On je tada odgovorio da je on novinar, a ne spasilac. Taj odgovor bio odgovor profesionalca koji dolazi iz onoga što se zove skill education. Redukujete vaše etičke stavove da biste ostvarili profesionalni cilj. Da li je to moguće uraditi? 2 godine nakon dobitka Pulcerove nagrade on je izvršio samoubistvo. I to je ostalo zapravo jedan šokantni, dramatični moment u istoriji novinarstva. Alfredo Jarre je napravio ovu kocku u koju mogu da uđu 2 osobe. Postoji semafor koji kad vam je crveno svetlo ne možete ući u kocku, kad je zeleno svetlo vi možete ući, samo ograničen broj ljudi ulazi. Na ekranu se projektuje kucana pisaćom mašinom život Kevina Cartera, završava se sa trenutkom njegovog samoubistva i onda se projektuje ova fotografija. I ostajete pred pitanjem skills or ethics, veština ili etička odluka, etički čin. To je jedno dramatično pitanje i ono bavi se tim pitanjem biopolitike i nekropolitike. Politike u odnosu na život i politike u odnosu na smrt. A to znači razdvajanje životinskog i ljudskog života, suočavanje sa ljudskom društvenim moćima, biopower, iz nje izvođenja biopolitike, biopolitics, upravljanje životom i nekropolitike kao upravljanje nekropolitikom i tanatopolitikom, upravljanje politikom smrti i smrtnosti kao takvo. Cirkulacija slika. To je jedan fenomen i meni je on dosta važan. Eto, ja sam ljubitelj društvenih mreža. Znam sve njihove nedostatke, pisao sam o svim nedostacima, ali volim da se služim društvenim mrežama iz nekih sitnih razloga, što mi je lako preko društvenih mreža da održavam ljudski kontakt sa ljudima koje često ne srećem ili koje uopšte ne srećem, a mogu da komuniciram sa njima, mogu da razmenim neke osnovne informacije, mogu da i tako dalje. A s druge strane, taj proces cirkulacije slika je jedan od važnih teorijskih modela. Ja sam, da bi demonstrirao taj problem, izabrao 3 primera. Andreas Feininger, nemački fotograf iz vremena Bauhausa, Branimir Karanović, savremeni fotograf iz Beograda i Hito Steyerl, savremena umetnica koreansko-nemačka. Inače je autorka koja se bavi teorijski problemom cirkulacije slika. Drugim rečima, Andreas Feininger, ovo je fotografija, fantastična fotografija. Mene fascinira. Ja ne volim oštre fotografije, ja volim mutne fotografije, loše snimljene fotografije. Fotografije koje prave neki izmešten trenutak, a ovo je trenutak kada profesor Bauhausa Laszlo Moholy-Nagy na krovu svog ateljeja u Weimaru, pardon, u Dessau, Bauhausu, snima Pulanku, plesačicu u njenom skoku sa jednog krovića na drugi krović. To je snimio Andreas Feininger. Ali šta je s ovom fotografijom? Sve što je bitno za ovu fotografiju nalazi se u njoj. Sve što je bitno pripada imanenciji fotografije. Snimku, trenutku, zamrznutom vremenu, lociranom, identifikovanom događaju, odnosu svetlog i tamnog, odnosu oka koji gleda kroz kameru, onoga što kroz kameru vidimo, šta druga kamera vidi. Sve je locirano i možemo reći u tradicionalnom modernističkom smislu ova slika reprezentuje osnovne principe ontologije fotografije. To je to. Ta fotografija je autentično umetničko delo, ako govorimo u terminologiji modernih likovnih umetnosti koje inkorporiraju u sebe fotografiju. Drugo delo beogradskog fotografa Branimira Karanovića je zasnovana na potrošnji fotografija. On je ovom fotografijom snimio fotografije koje su odštampane. Snimio je fotografije koje su postali, sad ću citirati spekulativne realiste, object-oriented mind, objekti na koje se um orijentiše. Ali one nisu Ovo nisu živi objekti koje fotograf beleži kao na ovoj fotografiji, to su snimljene fotografije. Reprodukcija reprodukcije, umnožavanje reprodukcije reprodukciju. I sad slačemo na Hito Steyerl. Ona radi sa fotografijama koje se u svakoj sekundi smenjuju na Instagramu i svakoj sekundi bivaju zamenjene sa drugom fotografijom. Ona ih montira pomoću sredstava koje integra Instagram ili dodate aplikacije na mobilnom telefonu dozvoljavaju, puštajući ih u beskrajni protok. I sada imamo fotografiju koja je mesto, to je bazično ontološko pitanje, fotografiju koja subvertira svoju ontologiju postajući kopija kopije i do fotografije kod koje nije bitna sama fotografija, već proces zamene fotografije i fotografija u elektronskoj mreži. Fotografija je samo jedan trenutak koji je već prošao i na njeno mesto je došla druga fotografija. Treća, četvrta, peta, enta. Drugim rečima, ontologija slike, ovde reč slika koristim ne u smislu picture, već u smislu imago, image. I tom smislu ontologija slike biva zamenjena morfologijom slike. Šta je struktura fotografije? Digitalizacijom ta slika gubi svoje analogne karakteristike. Prenosom u društvenu mrežu ona postaje uzorak ili tačnije rečeno veoma precizno agent cirkulacije i remedijacije slika. I drugim rečima od ontološke prisutnosti dolazimo do kretanja agenta, agentoidnosti, jedan termin preuzet iz poslovnog rečnika. Jedan od važnih termina u 21. veku jeste odbacivanje termina postkolonijalno i uzimanje termina dekolonijalno. Sam termin dekolonijalno je postojani ključnih termina za razumevanje ovog veka i mi ćemo zapravo njega suprotstaviti postkolonijalnom i sad pokušajmo da objasnimo veoma kratko ove termine. Kolonijalno jeste osvajanje, zauzimanje i aproprijacija tuđe teritorije radi ostvarivanja ekonomskog dobitka, korišćenja prirodnih sirovina. Postkolonijalno, barem onako kako je Edward Said izrekao, jeste sistem reprezentovanja. Kako jedan svet, prvi svet vidi treći svet, kako treći svet vidi prvi svet, kako treći svet se priprema da bi ga prvi svet video, kako se prvi svet kao svet gospodara priprema da ga treći svet vidi kao takav. Dekolonijalno je pokušaj razaranja kolonijalnog i postkolonijalnog principa. Pitanje je da li je moguće razoriti kolonijalni sistem i problem kolonizacije kao takve. I koje su konsekvence? Jer vidite, ako posmatrate istoriju Afrike, njena tragičnost nije samo u oslobođenju od kolonijalizma, već u postkolonijalnom razaranju oslobođenih država i pretvaranju u korporacijski prostor, i to ne ove ili one nacije, već multinacionalnih kompanija za eksploataciju kao takvu. I to postaju prostori zapravo bandi plemena u permanentnom sukobu i ratu. Ali grubo rečeno, kolonijalizam se zasniva na aproprijaciji, prisvajate sirovine. Postkolonijalno se zasniva na prikazivanju. Dekolonijalno se zasniva na taktičkim medijama i akcijama. U tom, za primjer kolonijalnog i aproprijacije, ja sam uzeo fotografiju životinjskih zooloških vrtova. Ljudskih zooloških vrtova. Vidite, podsvest je užasna. Na mestu zapravo u zoološkim vrtovima u velikim kolonijalnim silama, Britanija, Francuska, Belgija, Holandija, u njihovim zoološkim vrtovima, mestima gde su se čuvale egzotične životinje, postojale su sekcije u kojima su dovoželjeni i smeštani ljudi drugih kultura iz trećeg sveta. Ono što je zapanjujući podatak, da je poslednji ljudski zoološki vrt u Briselu zatvoren 1970. godine. Drugim rečima, ne tako davno. Ili barem ne za mene tako davno. možda za vas mnogo davno, ali za mene ne tako davno. Čak pamtim ukus sladoleda iz 70. godine, ali tada to nije bilo na površini. Ali to je zapravo odnos kolonijalnog i aproprijacije. Postkolonijalno i prikazivanje. Jedan dobar primjer je svakako iransko-američka umetnica Neširi Nešat, koja se bavi zapravo fenomenom islamske žene. Ovo je jedan njen uzbudljiv film, potražite ga na YouTube-u, Woman Without Men, koja zapravo govori o svetu žena unutar sveta muškaraca. Šta se odigrava zapravo sa ženom u okviru islamskog sveta kao takvog. I konačno, jedan od mnogih NGO grupa, pokreta, aktivističkih, artivističkih grupa koje su bile na poslednjim dokumentima 15 taktički mediji i akcije, jesu zapravo grupa Black Archive, grupa koja se bavi arhiviranjem zapravo afričkih kultura, pokušajem da se uspostave registri afričkog identiteta naspram kolonijalnog, postkolonijalnog, pa čak možda sa skepsom možemo reći i dekolonijalnog kao tako. Društvene mreže ili actant network theory. Društvene mreže su načini cirkulacije. Društvene mreže Facebook, Twitter, Instagram, TikTok i tako dalje. Zapravo, društvene mreže su mreže za komunikaciju i razmenjivanje verbalno-vizuelnih, verbalno-vizuelno-akustičkih informacija. Poreklo društvenih mreža je pre svega u vojnoj industriji. Jedan od zapravo nemački teoretičar kulture i komunikacija, Friedrich Kittler, je govorio da sve što mi koristimo u savremenim medijskim praksama je militaristička tehnologija. Onog trenutka kada izgubi militantnu militarističku funkciju, ona postaje kulturalni instrument kao takav. Jedan od prvih umetnika koji se bavio fenomenom korišćenja zapravo društvenih mreža, preneseno u polje umetnosti, preuzetih ne sa interneta, već preuzetih iz vojnih tehnologija, je Harun Farocki, nemački reditelj koji se bavio tehnologijama korišćene u Prvom i Drugom zalivskom ratu u Iraku. Pokušajem da se to pretvori u filmski materijal, u materijal za nekakvu iluziju ili simulaciju gaminga ili za stvaranje umetničkih izložbenih instalacija. Ali tog trenutka je on počeo da radi sa političkom motivisanošću ili instrumentalnom afektivnom operativnošću vojne tehnologije u mirnodopskom kontekstu sveta umetnosti. Konačno, jedan od umetnika koji je radio među prvima na društvenim mrežama, pojedini autori mu pripisuju i termin net art, je slovenački umetnik Vuk Ćosić, koji radi zapravo jednu vrstu primarnih ili primitivnih kompjuterskih slika nastalih sa programiranjem u ASCII kodovima. To su oni stari kodovi kojima se u vreme nastanka DOS-a rabaratalo u stvaranju jezičkih konstrukcija i mogućnosti komunikacije sa kompjuterom. On stvara iluzionističke fotografije ili pravi aproprijacije. Jednom je apropriisao ceo sajt dokumenta i preneo ga na svoj sajt, stvarajući klonirani sajt kao takav. Ali zapravo, društvene mreže se zasnivaju na nekim principima rasejavanja. Više nemate centar, već imate rasejavanje informacija koje ide u svim smerovima i ulazi u različite oblike nerazumevanja. Eto, ja sam u jednom trenutku, pošto ja služim uglavnom srpsko-hrvatskim jezikom, upotrebio, kad sam čestito preko Facebooka rođendan nekoj osobi, upotrebio sam reč sretno. Momentalno sam dobio poruku od jedne lektorke iz Firence, koju ne poznajem, sem što smo na Facebooku povezani, zašto ne koristite srpski jezik, sramota da kao profesor univerziteta baratate nekim stranim jezikom. U mom jeziku sretno, srećno, idu paralelno reči, one su upotrebljive čak. Lepo je stilski koristiti izmenu sličnih termina da dobijete dobru ritmiku kada govorite. Ali zapravo pokazuje se da su društvene mreže, društveni prostori na isti način kao što je realni život, društveni prostor. I to je jedna od bitnih određenosti. Drugo je heterogenost. Vi istovremeno na društvenim mrežama imate reklamu za japansku hranu u Beogradu, za slušne aparate, za kosilice, za izložbu koja se otvorila trenutno u Dizeldorfu, izložbu koja se otvorila o telima u Gracu, o diplomiranju ovog ili onog studenta sa kojim sam u nekom trenutku u životu radio ili nečijeg rođendana. To je ta heterogenost. A to znači uspostavljanje i pletenje slabih veza. To su veze koje su prisutne, veze koje su meke, veze koje su neobavezujuće. Paralelno tome ulazimo u nešto što je teška teorija Bruna Latoura, možda jedna od najtežih teorija u poslednjih 20 godina, actor network theory. On je preuzeo taj pojam koji je vezan pre svega za digitalne mrežne sisteme, pitanje svakog ljudskog odnosa, on se tu pojavljuje u ulozi antropologa, aktor, izvođač, akter, onaj koji izvodi i ostvaruje društveni odnos u mreži i na koji način ta mreža može biti reflektovana da bismo mogli da odredimo koordinate učinaka na nivou laboratorije i na nivou stvarnog života. To je nešto što je actor network teorija dalo veliki uticaj na posmatranje onog što je danas bitno. Nije bitno samo šta se dešava u polju društvene mreže, već šta se dešava oko društvenih mreža. Ja sam to pokušao u jednoj knjizi da nazovem deremediji. Znači, nije bitno šta je na ekranu, već ko je ispred ekrana i kakav je odnos onoga i ko je ispred ekrana i ekrana. Kakav je odnos sa sobom ili sa ulicom. Kakav je odnos te ulice, ekrana, figure prema datoj društvenoj konstelaciji, potrošnje, političkog konflikta, dosadne svakodnevice, zabave, patnje i bilo čega drugog. Svakako, fenomen ekološke katastrofe je prisutan u manje i više svakom diskursu. Poslednje godine je bilo par putujućih izložbi pod nazivom Oštećena planeta. Zapravo, pitanje fenomenologije ekoloških katastrofa postaje jedno od temeljnih pitanja, negde izvor može biti u Guattarijeve tri ekologije, gde Guattari na fascinantan način postavio odnos između prirodne ekologije, mentalne ekologije i društvene ekologije. Sada je ta ekologija povezana i u odnosu na četvrti entitet, a to je tehnološka ekologija. Taj kontinuum od ova četiri elementa danas određuje prostor totalizujuće krize. To je način na koji prirodna sredina postaje krizna sredina, kako se u kriznoj sredini pojavljuju ekološki konflikti, a oni su uvek ekonomsko, političko, korporacijsko, državno, vojno militantni, i koji je konačni efekt ekološke katastrofe. Drugim rečima, na koji način se animizam suprotstavlja univerzalnoj državi, svetskoj krizi i ekološkim konfliktima. Ova formula je jedna formula koju ćete naći na brojnim zapravo ekološkim, aktivističkim, umetničkim ili teorijskim postavkama. Uzeo sam nasumično među brojnim umetnicima Jeana Derrida sa mašinama koje se uništavaju, stvarajući zapravo ekološku kriznu situaciju požara i eksplozije gorivih materija, ili nasuprot tome propagandnu akciju Maje Lin, gde ona nas suočava sa zapravo nestankom izvesnih migracija životinskih vrsta, pre svega ptica. To je nešto. Evo, ja ću vam pokazati zapravo, ja sam na nekih zagovornika koji smatraju da je jedna od dobrih stvara koji se desila u ovoj planeti jeste bila korona pandemija. Ona je bila grozna. Mnogi su mi prijatelji umrli od nje. Ja sam preležao teško tu koronu. Ona je izazvala velike intervencije državnih, medicinskih, farmaceutskih korporacija u privatni život. Prekinula je lance putovanja. Sad govorim sve negativno. Ali, pred koronavirus, u mom vrtu nije bilo više ni jedne pčele. Nije bilo ni jedne ptice, osim vrana. Jedine su vrane bile. strašne crne grakćuće, lešinarske ili otpadničke ptice. Ali insekata nije bilo, leptira, pčela, bubamara nije bilo. Posle 3 godine odjednom su se pojavile bubamare, leptiri, pčele, a odjednom se pojavio, jedan dan slušam i čujem neko klik-klak, klik-klak, pogledam, ne vidim ništa, pogledam, tražim šta je klik-klak, izađem, zavirujem i odjednom ugledam na jednoj grani stoji jedna mala ovolitska ptičica koja pruža užasno glasan glas. I odjednom se pojavila jedna maca, a ja sam bio uglavnom u svojoj karijeri profesorskoj u poslednjih 30 godina profesor mačkarkama, znači ljubiteljkama mačaka, odjednom su se pojavila maca koja se usmerila ka toj ptičici. Ja sam lupio rukama, maca se uplašila, ptičica je prhnula, ali onda je počela da kruži oko mene. Ovo je sad već mistika, ovo je već narativ. Ali zapravo priča je o ekologiji. Priča je zapravo o oštećenoj planeti i njenoj ulozi u savremenoj politici koja izgleda beznačajna u odnosu na ostvarivanje ekonomskih podela bogatstava u svakom društvu, što rade manje više danas većina vlada na ovoj planeti, ili borbe protiv lokalnih autokratija, ali ekološka politika je nešto što je sastavni deo zapravo našeg života kao takvog. Te male pčelice ili ta ptičica jesu simptomi nečega što se dešavalo. Forenzička estetika. Danas se forenzika svuda pojavljuje. Najpopularnija je televizijski filmovi i serije o forenzičarima. Postoji forenzička arhitektura, uzbudljivo područje preispitivanja rušenih, srušenih gradova, delova gradova. Vidite, u državi u kojoj mi živimo, da bi ljudima se srušile kuće, izbace ih iz kuće. A sad sam čitao nekoliko dokumentarnih knjiga vezanih za Kinu. Tamo se tokom noći ruše zgrade dok su stanari u zgradama da bi se zajedno svi sklonili i tu zidale nova naselja za novu klasu koja se izgrađuje kao nova klasa zapravo preduzetnika. Forenzika u arhitekturi je jedno važno polje. Forenzička estetika jeste forenzička metodologija ili hoćemo kazati generička rekonstrukcija zapravo smrtnosti ili narušenosti ili uništenosti ili na koji način čulno predočiti nesrećni slučaj, putanje rekonstrukcije incidenta, zapravo kako se suočiti s podacima o katastrofi vezanim za ljudski život i ljudsko telo. Uzeo sam 2 potpuno različita primjera. Jedan je američki fotograf Andreas Serrano, koji je jedno vreme fotografisao leševe u američkim mrtvačnicama, odnosno odeljenjima pri policijskim stanicama, i nešto što je vezano zapravo za jednu moguću profesionalno zaposlenje za studenta koji je završio Akademiju likovnih umetnosti, bilo slikarstvo, bilo skulpturu, a to je zaposlenje kao slikara u mrtvačnici. Ja ne znam da li danas još postoji ta profesija, ali do skoro je postojala, a to je zapravo radi osoba koja zapravo beleži, slika mrtva tela, ranjena ili oštećena lica u plastičnom likovnom smislu rekonstruiše stvarajući novi lik. Naravno, pojam forenzička estetika se može primeniti, na primjer, i na grupu, kakva je bila grupa Spomenik u Beogradu, koja je radila sa fenomenom genocidnih politika u 90. godinama 20. veka kao takvi. Sad dolazimo do jednog pojma koje najčešće se vezuje za 21. vek, to je globalizam. Globalizacijom se primarno naziva umrežavanje i širenje svetskih ekonomskih praksi nezavisno od državnih ekonomskih politika. To je bila bazična definicija kakvu su u vremenu Margaret Thatcher i Ronalda Reagana postavili kao polazište za politike globalizacije. Globalizacija je jedan od bitnih procesa neoliberalnog kapitalizma, suprotstavljen zatvorenim ekonomijama nacionalnih buržoaskih i nacionalnih državnih politika i ekonomija. Globalizam je integracija lokalnih ekonomija, proizvodnji, tržišta pa i kultura u svetske sisteme liberalnog tržišta i komunikacije. Suštinski se pravi pravi razlika između globalizacije ekonomije, proizvodnje i tržišta, to je moći, multinacionalnog kapitalizma, globalizacije oblika života, znači pokretljivosti ljudskih formata u planetarnom smislu i odnosa prema otvorenom, odnosno zatvorenom društvu kao takvo. Kao primjeri, uzeo sam dva primjera vezana za Daleki istok. To je instalacija Iveja, posvećena izbeglicama, izložena na jednom od kineskih bijenala, ili globalna multinacionalna korporacijska arhitektura, jedna od najvećih arhitektinja kraja 20. veka i početka 21. veka, Zaha Hadid, sa njenim objektima univerzalno lokalnih građevina građenih od južne do severne hemisfere, sa funkcijama zapravo kodiranja planetarnog prostora kao društvenog prostora ekonomije, moći, potrošnje i identifikacije. Jedan fenomen koji je meni važan u 21. veku jesu lejeri, naslojavanja, prekrivene površine. A to znači na koji način se u veoma različitim modalitetima pojavljuje naslojavanje filtera, u kome se stvara iluzija prisustva, gesta upisa, prekida sa postojećom površinom ili geologija digitalne slike, imaga. Drugim rečima, forenzika nedigitalnog. Tri primjera su veoma karakteristična. Ana Holland i Feb Plamer, aktivistkinje iz Holandije, su isprskale supom sliku Van Gogovih. To je supa napravljena sa uljem dobijenim od suncokreta i sliku sa suncokretima Van Gogovim je potprckana sa tim. Dobili smo jedan lejer. Lejer koji je uništio jedno remek delo, ali možda je stvorio novo remek delo. Tu nikad nećemo moći da se složimo, čak ni sami sa sobom. Ja navijam da ova nova slika jeste novo remek delo. Ali da li svaki vandalizam jeste novo delo, to je opet kontraargument. Drugo je Gerhard Richter, jedan od možda najvećih umetničkih brendova i korporacija kraja 20. i 21. veka, koji je svoju seriju slika posvećenu Bejrutu, Libanu, zapravo državi koja je bila u permanentnom građanskom ratu 20 godina, a i sada 20 godina nakon građanskog rata živi u jednom od najnestabilnijih društvenih poredaka, je radio slike uljanim bojama ili akrilom na kolor fotografijama bejrutskih prostora kao takvih. Taj odnos lejera je bio zapravo njegov zahtev. I to je jedno od možda pitanja da li je moguće slikarstvo u 21. veku. Se može voditi različite rasprave. Jedan od odgovora, ja bi se zalagao za njega, da jeste moguće, ali kao slikarstvo sa kojim se nešto treba uraditi. A to znači kad slikarstvo postaje agent. Richter je sa tom igrom agenta razvijao u veoma različitim varijantama koje su bile veoma komercijalne i veoma dobro promišljene i provokativne. I konačno, kao sećanje na jednog velikog umetnika, jeste jedan od njegovih portreta u zamućenoj fotografiji, tačnije ovde se radi o kompakt fotografiji, nastalo spajanjem dva negativa ili dva lejera u digitalnom printovanju gde se dobija njegov vibrirajući lik. To je ono tipično, još od kraja 19. veka ta vrsta preklapanja negativa imala zadatak da stvori izvesnu psihološku motivaciju. I stari umetnik na svom kraju života je zapravo prikazan u ovom ezoteričnom, gotovo vibrantno dematerializujućem momentu. Medijski aktivizam je jedna od važnih taktika 20. veka i grupa Critical Art Ensemble je ušla u medijski aktivizam iz kraja 20. veka, zapravo od trenutka kad se pojavio internet. Oni su ušli u medijski aktivizam kao tehnološku, kritičku, subverzivnu, ali ponekad i apologetsku, komercijalnu ili lažnu komunikaciju zasnovanu na hakovanju, spinovanju, mrežnim kampanjama, ono što se može nazvati taktičkim medijem, subverzija svakog medijskog komunikacije, svakog spinovanja, svakog hakovanja sa određenim ciljem koji postavlja politički ili etički zahtev kao takav. Jedna od definicija, nju sam prenašao pa je nisam ni preveo, ostavio sam je u originalu. Critical Art Ensemble je kolektiv od 5 taktičkih medijskih umetnika koji su posvećeni istraživanju preseka između umetnosti, tehnologije, kritičke teorije i političkog aktivizma. Kupi bilo koji mediji nužno, jedna od parola brendova, izvedena upravo u onom iskrivljenom, manipulativnom smislu od strane aktivističkih umetnika. Ovde se nalaze manipulativni zapravo predmet ili ona tehnologija koja pripada ranoj kompjuterskoj, pre nego što je, na primer, hypertekst postao sastavni deo svakog Word procesora, dok ste morali da imate velike i brojne interfejse da ostvarite određenu interventnu akciju. I Critical Art Ensemble je prešao taj put od zapravo primitivnih ili primarnih digitalnih taktika do danas veoma kompleksnih taktika i taktičkih mogućnosti. Neljudsko, postljudsko je zapravo nešto što mislim da je važno u ovom trenutku i to sam negde na početku obećao. Ja radije koristim termin neljudsko nego postljudsko. Postljudsko je ušlo u terminologiju i brojni teoretičari su ga utvrdili kao jedan od bitnih termina. Meni se čini da termin neljudsko je bolji termin. Znači, naspram ljudskog postoji sve ono što je neljudsko, ali to sve što neljudsko ne mora biti posle ljudi, može biti i pre ljudi. U tom smislu ja bih pre rekao neljudsko, preljudsko i postljudsko. Preljudsko pripada ekološkom, ljudsko pripada celokupnom onom smislu, kako pojedini autori nazivaju antropocenom, znači upisom ljudskog u geološki i stvarni svet, i postljudsko pripada tehnološkom u bilo kom smislu ili biološkom, ali u generisnom smislu, u generičkom smislu, genetičkom inženjeringa kao takvom. Kao primere sam stavio bakterije Polone Tratnik. Ja ovaj rad, moram priznati, Polone Tratnik izuzetno volim. To je jednostavan rad. Ona je gajila bakterije na lavabou u svom stanu. Kad su se kolonije bakterija toliko uvećale, one su fotografisane. Malo pomogle su i neke pomoćne tehnologije dodavanja određenih hemijskih preparata da bi njena bila vidljivost očigledna. Ali ja kad sam vidio ovaj rad na izložbi u Ljubljani, meni je on bio interesantan, ali nije me uzbudio. Nije mi se učinio važnim. A onda sam otišao u hotelsku sobu, pustio vodu na slavini u kupatilu da se umijem i ukočio se. Od jednom trenutku, ono što sam video na njenom radu, ja sam video na lavabou koji je bio besprekorno čist. Ali zapravo jedna čitava ekocena je živela na tom lavabou i samo kad bi imala šansu, postala bi vidljiva. Drugim rečima, ovaj rad je bio na neki način indeks spektakularizacije. Između neljudskog i ljudskog nalazi se ovaj rad Marte de Menzes. To je zapravo prirodno stvorenje, to je leptir, čiji je vek života veoma kratak, ali je u larva tog leptira, na nju je genetički intervenisano, tako da je dobijeno na toj larvi, odnosno na razvijenom leptiru, jedna mrlja, to je ova žuta mrlja ovde, i ova žuta mrlja oko ove tamne mrlje, koje ne postoje prirodno na tom leptiru. To je nešto što je poteklo od ljudi, ali nije više ljudsko. Zato je ono, to je meni negde u međuprostoru. I postljudsko jeste ovaj fantastični, kičasti, komercijalni rad, gde je jedna od slavnih pionira happeninga, performansa i političke umetnosti, Yayoi Kusama, danas izložena, odnosno izložen je njen robot koji slika mrlje, u jednoj od možda najuspešnijih korporacijskih prodavnica u Njujorku. To nije Yayoi Kusama, to je njen dvojnik koji izvodi ove mrlje i mesto nje izvodi njenu umetničku kreaciju. Ma šta ta reč znači, ja nisam sasvim siguran. Ali zapravo to bi bio primer postljudskog. Posle Yayoi Kusama ostaje robot koji je u stanju da proizvede njena dela. Ovaj leptir je živeo jako kratko, ali bio je promenjen ljudskom intervencijom, ali je pripadao svetu prirodnih konstelacija. I ove bakterije žive na ovom stolu. Znate koliko sam miliona bakterija i virusa ovog trenutka uzeo povlačeći prstima po ovom stolu. posebno fakultetski stolovi na svim školama su prepuni, tu žive kolonije, milioni različitih bakterija i virusa koji su u međusobnim interakcijama. Upravo Polona nam je učinila to vidljivim. I to je taj svet koji sam pokušao da prevedem u nekakvo polje iskustvenosti, našeg odnosa sa ljudskim, neljudskim, postljudskim. Participatorno. To je isto jedna od važnih kategorija savremene umetnosti, a to znači kad publika postaje saučesnik. Sama istorija participatornosti možda započinje mnogo ranije sa pojedinim slikarskim izložbama fovista, možda sa onim besom koji su imala publika u Parizu sa impresionistima. Ali u pravom smislu ona počinje sa happeningom, kada umetnik počinje da radi sa slučajno prisutnom publikom, bez obzira da li u publici se nalazi dvoje, troje ili 1000 ljudi, koji reaguju na određeni izazov kojim umetnik nudi i odgovaraju na taj izazov. Same strategije happeninga su apropriisane performansom i većina performansa živih izvođenja podrazumeva neku nužni veći stepen interaktivnosti nego što završeno klasično likovno delo ima. Participatorno je vezano za aktivizam. Svaki aktivista hoće da utiče na neke ljude, oni najbolji aktivisti hoće da ljudi utiču i na njih. I ta interakcija je deo jedne vrste nečega što se u političkoj teoriji, na primjer kod Ranciera, naziva saučesništvo. Sudelovanje, sadelovanje. Participatorna umetnost se zasniva na situacijama gde umetnik, umetnički objekt, umetnička situacija izaziva učešće publike. Izazvao sam dva potpuno različita rada. Jedan je poznati rad Thomasa Hirshhorna, već sam ga, ja mislim, u jednoj varijanti prikazao na prvom predavanju. To je spomenik ili Gramscijeva biblioteka, koja služi da zapravo u nekom kraju koji ima socijalne probleme ili ima barem stepen otuđenosti stanovnika i korisnika tog kraja, uključi ih u nekakvu međusobnu interakciju i razmenu. Potpuno suprotno tome je korejska umetnica Kim Soja, koja je napravila jedan beskrajno estetizovani rad koji ne postoji bez intervencije publike. To je jedan ogroman okrugli sto, nema nikakvu referencu sa okruglim stolom vitezova kralja Artura, ima veze sa nekakvim okruglim stolom okupljanja ili zajedništva ljudi. Na njemu se nalaze komadi gline na koji su ljudi pozvani da naprave loptu. I hiljade ljudi prolaze, to su muzeji sa velikom protokom ljudi, koji zapravo učestvuju u nekakvoj igri, evropski rečeno ludus, ili u zenovskom rečniku koan, situacija apsurdnog čina ili činjenja kao takva. Ali participacija podrazumeva to, jednu vrstu saučesništva i interakcije. Jedno od važnih polja u savremenoj 21. vekovnoj umetnosti je queer fenomenologija ili queer politike. Termin queer fenomenologija sam uzeo od savremene britanske teoretičarke kvira Sare Ahmed i on podrazumeva različite pojavnosti i oblike konceptualizacije queer tela kao takvog. Beskrajni su primjeri u polju umetnosti, na primjer jedna velika muzeološka moda u Sjedinjenim državama i Velikoj Britaniji je prezentacija queer kultura ne belih zajednica u Britaniji i Americi tokom 19. i 20. veka. Nešto što je bilo cenzurisano i isključeno. Danas zapravo postoje različiti fenomeni između queer praksi, queer kulturalnih, aktivističkih ili neaktivističkih delatnosti i umetničkih prezentacija raznorodnog, različitog, stabilnog ili nestabilnog drugačijeg identiteta od tipičnog heteroseksualnog identiteta. Zašto sam dao sad ovu zametnu definiciju? Zato što se u našem kontekstu obično queer identifikuje eksplicitno kao homoseksualni identitet, LGBT. Nužno nije. okvir podrazumeva sve oblike seksualnog ponašanja koji nisu tipično heteroseksualni u normativnom smislu. Znači, podrazumeva ono o čemu su, na primjer, Deleuze i Guattari, odnosno Bataille, pisali veoma mnogo, sadomazohizam, fetišizam, voajerizam i svi drugi oblici zajedno sa oblicima različitih gender taktičkih strategija i identifikacija i njihove izvodljivosti u proizvodnji razlika. U tom smislu kvir možemo definisati kao drugačije i drugačijest. Ali, ako se poslužimo sa jednom tezom koju je pre nekih 20 godina izdala Marina Gržinić, da ona koristi termin kvir u političkom smislu, a to znači drugačiji u političkom smislu. Ma šta to značilo? Tada zapravo kvir može biti oznaka za mikropolitike, može biti odlaka za makropolitike. Kvir ne govori o etičkoj ili političkoj ispravnosti. On samo govori o etičkoj i političkoj drugačijosti. Drugosti od drugog. Mi možemo imati danas u neoliberalizmu i kvir kapitalizam i kvir antikapitalizam. Sve su to strategije koje pripadaju određenim politikama vremena u kome živimo. Za primjer, nisam uzeo umetnički rad, već Seattle paradu, jednu od parada koja je sebe identifikovala kao antikapitalističku i povezanu sa klasnom borbom. Na primjer, celokupna evropska levica, na primjer sa talijanskim biopolitičarima kao što je Giorgio Agamben, izuzetno značajan veliki filozof, oni su protiv rodnih identiteta i politika rodnih identiteta, smatrajući da oni skrivaju prave principe klasne borbe. U tom smislu, na primjer, ovaj Pride u Sjetlu pravi taj odnos klasne borbe i kvira. Drugim rečima, kvir fenomenologija jeste vezana za određene vrste politika koje nisu jednoobrazne, koje pripadaju različitim političkim strategijama u zavisnosti od istorijskog i geografskog prostora kao tako. Još jedan važan pojam 21. veka je remedijacija, a to znači od poststrukturalističkih termina intertekstualnost, interslikovnost, prešlo se na preobražaj medija ili preobražaj medijem. Kako se zapravo izvodi specifični medijski učinak? Jedan je, na primjer, Douglas Gordonovo delo gde se koristio remedijacijom Warholovih portreta Marilyn Monroe, provodeći entropiju Roberta Smithsona na uništavanje ovih površina, ili Bila Vajole koji je napravio prvi video rad koji je izveden kao game, kao igra, kompjuterska igra. To je bio jedan od prvih ranih projekata Vajolinog eksperimenta sa logikom gaminga. A to znači iz jednog modela upotrebe medija prelazite u drugi model medijske upotrebe i izvođenja kao takvog. Jedan od važnih termina, možda važnih za budućnost, to je smrtonosni algoritam. To je onaj algoritam koji će odrediti u bolnici ko će da živi, a ko će da umre. Nakon miliona podataka, poređenja svih mogućih podataka, njihovog kompariranja, arhiviranja, tražeći prosečnih informacija, poređenjem stanja pacijenta sa idealnim telom, odnosno idealnim simptomima, algoritam, neutralni algoritam koji ne može biti ubica, ubica samo može biti ljudsko stvorenje, da li je to naša iluzija, ja se bojim da jeste, donosit će odluku. Danas je još smrtonosni algoritam zapravo jedna vrsta algoritma koji je u stanju kao jedna vrsta virusa ili spama da proizvodi viruse i spamove koji uništavaju druge algoritme, što je veoma zanimljiva taktička operacija taktičkih medija, ali može biti i prenesen u izradu scenarija i realizacija kao što je u televizijskoj seriji Game of Thrones iskorišćeno da smrtonosni algoritam zapravo je onaj koji određuje trenutak kada će jedan od junaka u toj seriji izgubiti život. Naravno, sve je u domenu fikcije, ali algoritamski moment dovodi taj impaktni trenutak kao takav. Jedan od zanimljivih savremenih teoretičara medija, Roberto Simanovski, je objavio zapravo knjigu Smrtonosni algoritam i drugi digitalne dileme, govoreći o tom pitanju zapravo nekropolitičnosti u domenu algoritma. Algoritam jeste pitanje smrti i pitanje politike smrti, ne samo kontrole života. Jedan od važnih pojmova s kojim smo i počeli današnje predavanje jeste vanredno stanje. Vanredno stanje, state of exception, emergency, stvarno vanredno stanje, može biti izraz ekonomije, manje i više ako pratite teorije ekonomskih kriza kroz 18. 19. i 20. vek, vidjet ćete da kapitalizam nijednu godinu od Napoleonovih ratova nije imao bez ekonomske krize. I to je nešto što zapravo pokazuje da vanredno stanje je efekat ekonomske krize. Ali vanredno stanje je izraz moći državnog aparata, pojedinca u državnom aparatu, nekakvog sistema, institucija ili institucionalnih odnosa, izraz moći. Može biti i stazis. Ako se vratimo u grčkom izvoru ove reči, to je permanentno održavanje krize. A to zapravo po Agambenu, a Hito Steyerl je preuzela taj termin od njega i primenila ga na polje umetnosti, znači i kulture, znači ulazak u globalni, građanski, ekonomski, kulturalni rat. To je permanentni rat u kome mi već živimo zapravo jako dugo. Biomedicinski rat, to su velike pandemije. Pazite, vi ste imali dva velika fenomena pandemijska, AIDS i koronu. Bilo je nekih epidemija između, čak opasnijih jedne i druge, ali nisu imali takav društveno-kulturalno-umetničko-estetski impakt. AIDS je bio vezan prvenstveno za jednu društvenu grupu, što je se pokazalo veoma brzo netačno. To je sam slučajno ima jednog rođaka koji se bavio AIDS-om 80-ih godina i on je na nekakvim žurkama zasmejavao ljude pričajući, znate ko je u Jugoslaviji najčešći nosilac AIDS-a? Svi su odmah odgovarali, naravno, homoseksualci, homofiličari. On se smejao i rekao, ne, inženjeri i tehničari. Svi su se zbunili kako? Pa to su bili ljudi koji su radili u Africi dugi niz godina na gradilištima koje Jugoslavija socijalistička imala po Africi i oni su bili prvi simptomi AIDS-a koji su doneli iz Afrike. Najčešće to su bili heteroseksualci, ljudi koji su održavali heteroseksualne odnose u Africi. Afrika je zapravo bio civilizacijski ugrožen ili jeste još ugrožen od AIDS-a, ali opet AIDS je bio lociran na određenu karakterizaciju, makar i ako nije stvarna, ali bar kulturalno-politički. Naprotiv, COVID je bio primenljiv na bilo koju jedinku ljudsku na ovoj planeti. I sad smo imali dva velika eksperimenta sa vanrednim stanjem koja su stvorila u ovom smislu Agambena permanentne građanske ratove. Nije građanski rat samo između dve skupine bande, između dve etničke, rasne ili druge grupe. Građanski rat je i borba države protiv virusa. Setite se, na brojnim televizijama su bile reklame rat države, mi smo u ratu sa virusom. To je nemoguće u doslovnom smislu, u metaforičnom smislu vanrednog stanja. I zato jedan od teoretičara, Santner, kaže sledeće. Dovešću to do formule. Kreaturalni, to je njegov termin, kreaturalni život, jeste život prepušten vanrednom stanju. To je onaj paradoksalni domen u kome je zakon suspendovan u ime očuvanja zakona. I još jednom, ono što je uključeno u vanredno stanje nije ono što je izvan zakona, već je unutar dimenzije koja je van zakona, unutar zakona, ne podleže zakonu. Ovo je ta dimenzija koja u potpunosti određuje iskopavanje litijuma u Africi, iskopavanje različitih radioaktivnih materijala po svim kontinentima, odlaganje nuklearnog i bilo kog drugog aktivnog razarajućeg otpada na različitim teritorijama, bilo gde od Sibira do Aljaske, od Aljaske do Vinče. Drugim rečima, pitanje vanrednog stanja jeste jedan model o kome možemo govoriti nakon neoliberalizma ili kao posledice neoliberalizma na totalitet globalnih društava i odnosa prema kontroli, nadzoru, upotrebi ili likvidaciji oblika života. Virus. Virus je nešto, organizam. Virus je nešto od čega se zarazimo. Virus je nešto što proizvodi infekciju. Virus je jedno telo naspram drugog. Naspram mog tela su virusi na ovom stolu u ovom trenutku. I to je telesni odnos, iako ja to telo ne vidim. Virusi su epidemije, lokalne, pandemije, globalne. Virusi su izolacije. Postoje, na primjer, u američkom časopisu za umetnost Art Forumu jedan skup tekstova koji se bavio stanom kao privatnim konclogorom. A to znači stanom u kome se ostvaruje izolacija kao takva. Drugim rečima, zatvaranje javnog prostora, doslovni entitet, a drugim rečima, virus nije samo organizam, on je metafora koja je ideja opasnog, rizičnog, smrtonosnog, izlečivog, neizlečivog, biopolitike, nekropolitike, resocijalizacije, funkcije medicinske i farmaceutske industrije. Jednom jedan čovjek pustio poruku na Facebooku, novi talas COVID-a se pojavio zato što farmaceutskoj industriji treba još novca. To je bila naivna izjava, ali možda i istinita. To je zapravo pitanje krize kapitala i načina na koji kapital postaje samoodrživ. Zato sam iskoristio primjere, ilustracije, slike umetnika Radenka Milaka, koji je zapravo svoj period boravka u virusu proveo kroz crtanje hiperrealističkih crteža ili akvarel slika koje prikazuju scene iz Vuana, prva slika, iz vuanske bolnice sa upotrebom prvih robota koji ulaze u sobu sa zaraženima, kad se još nije znalo tačno šta je korona. I konačno ono što je postala svakodnevica, crkva zatvorena, muzej zatvoren, zatvorenog javnog prostora kao takvog. Ali virus moramo shvatiti ne kao politički entitet kao naspram nas, već kao entitet koji postaje političkim u interakciji sa nama, sa našom estetikom. I sad vidite tu primjenu Rancijerovske teze o vezi virusa, estetike i metafore. Konačno, posljednji termin u ovom nizu koji sam izabrao, a moram priznati, namučio sam se, tu sam imao negde oko 200 termina, trebalo je izabrati ove koji će stati u jedno dugačko predavanje, to su životinska prava. Drugim rečima, postoji jedna knjiga Briana Massumija koja kaže šta ljudi mogu da nauče od životinja u politici. To je jedna od prvih knjiga koja se pita o tome kakvi su odnosi između životinja. Da bi to Massumi mogao da uradi, on je morao da napravi prestup u odnosu na Aristotelov pojam politike kao uređenja međuljudskih odnosa u ostvarivanju funkcionalne zajednice, u pojam šta se dešava među životinjama i da li možemo u neintencionalnom sistemu govoriti o politici kao takvoj. I da li postoje životinska prava? Kakav je odnos životinskih i ljudskih prava? Na koji način zoe i bio se razdvajaju i spajaju? Na koji način zapravo se formira život kao oblik? Koje su razlike između različitih, fundamentalno različitih oblika života? Ko su neljudski agenti i kako oni deluju u stvarnom svetu? Da li su to životinje? Drugim rečima, da li su životinje agenti ili je politika životinja ono što ih distancira od koncepta posredovanja? Posredovanja ili agentura je čisto ljudski posao. Umetnik Igor Grubić je radio sa ovim plakatima, porukama Do animals have legal rights? Do animals dream about the freedom? Ja sam siguran da ljudi više na ovoj planeti ne sanjaju o slobodi, a za životinje nisam siguran. Možda je ovo cinizam, ali cinizam je uvek bio pedagoški i didaktičan. S drugim rečima, sa tim je završeno ovo predavanje. Ovde je literatura koju sam koristio. naravno Agamben state of exception, stanje, vanredno stanje, Alije, sfere akcije, Erik Alije, Rat i kapital, Claire Bishop, Artificial Health, participatorna umetnost, Judith Butler, prekarni život, Critical Art Ensemble, digitalni otpor, Didrik Didrison, šta znači surplus vrednost, višak vrednosti, Marksov termin, primenjena umetnost, Hal Forster, Loši novi dani, jedan možda dobar opis vremena u kome živimo, ili njegov drugi, cinički odgovor, šta dolazi posle farse, to je reakcija na Marksov pojam, da posle tragedije uvek dolazi farsa. Friz, to je pojmovnik na koji sam se pozivao od A do Z, savremena umetnost. Bruno Latour, Resembling the Social, Introduction to Actor Network Theory. Zatim Bruno Latour, jedan od možda najfantastičnijih zbornika Reset Modernity, koja je izdala Akademija u Karlsruhe u Nemačkoj, koja se bavi pitanjem antropocene kao takve. Terry Smith, umetnost koja dolazi, istorija savremene umetnosti. Peter Osborne, postkonceptualni uslov i Hito Steyerl, Duty Free Art. Ovo je samo jedan izbor mogućih knjiga koje stoje i koje ja preporučujem ako nekog ova tema novih termina i žargona u kojima smo kao takve postoje.